Ćao Nuci. Bravo. Kako si? Odlično, malo umorno, ali... Ali raspoložen si da popičaš malo sa nama. Naravno. Velika stvar će se desiti za nekoliko dana. Music Week Festival, 29. augusta, ti nastupaš. Tako je, da. Znam da nećeš mnogo da otkriješ, ali da li možeš bar neki detalj vezano za nastup... Kako će to izgledati? Da li će biti nešto malo drugačije, s obzirom da je velika scena i... Biće sigurno, uvešćemo neke novine, jer ipak mi je jako drago što Beograd po prvi put radim u tako velikom izdanju. To je grad u kome sam odrastao, koji mi izgradio kao ličnost i velika mi je čast i zadovoljstvo što ću eto da se pojavim u svom gradu u tako jednom velikom izdanju. Biće tu dosta tvojih kolega, da li si sa nekim čuo, pretpostavljam da i oni spremaju neki spektakl. Pa nismo se čuli sad da pričamo šta ko planira za taj nastup, ali Sanju sam upoznao skoro, recimo, eto, drago mi što će ona biti tu to veče, mislim, Hurricane. Teodoru znam, njoj smo radili pesmu. Ne znam, Devita nisam upoznao, to prvi put ću raditi s Devitom, tako da ima mnogo zanimljivosti i eto, stvarno mi je drago, kao što sam već rekao, da sam tu taj dan. Kao mladi izvođač, veoma brzo si se izdvojio. Šta misliš, šta je ono što je publika kod tebe prepoznala da tako brzo bukne i tvoja popularnost i tvoje pesme koje su veoma slušane, uglavnom među mlađom publikom? Pa ne znam sad da ti kažem šta je, znaš, nekako, pogotovo mi je teško da pričam ono svoje ime. To je neki taj X faktor, a taj neki poseban, neki audiovizualni doživljaj. Ne bih znao, kažem, opet nema tu neke recepture da se sad, da ja nekome kažem kako bi to trebalo da bi prošlo. To je to nešto što ili imaš ili nemaš. I eto, ljudi su me prihvatili i stvarno svaka pesma uvek na vrhu trendinga i, da ne kažem, prva. I jako mi je drago zbog toga. I šta, ono kad ljudi kažu da li se taj neko probio preko noći ili je potrebno vreme? Kako je to u tvom slučaju, kako bi ti to prokomentarisao? Neki tvoj put do sada? Pa nije, mislim to, znaš, te pesme Bebo je sve krenulo na gore i ljudima to deluje kao da je preko noći. Ćao, ćao. Da je preko noći, ali prosto iza tog rada stoji, eto, 10 godina koje ljudi ne vide i ništa se ne, mislim, ne može preko noći da se desi i da traje, znaš, da. Da bi se karijera vodila kako treba, moraš da znaš šta radiš i da imaš kontrolu. Ja to imam i jako mi je drago zbog toga. Kaže mi, malo pre si pomenuo mlađe kolege koji će s tom nastupiti na festivalu, a sad, kad su u pitanju neke starije kolege, ili ne mora budu starije, ko ti je, da kažem, uzor bio ranije, pre nego što si krenuo ozbiljnije da se baviš muzikom, ili čiji radi dalje pratiš, da kažeš kao, aha, ovakvu karijeru bi želeo? Pa nisam nikad imao idola u tom smislu kao ovakvu karijeru bi želeo. Ne znam, ono, uvek mi je Relja bio, recimo, gotivan kao lik, kako iznosi sve to. Rasta mi uvek bio dobar kao biznismen, s te biznis strane poslovne. Eto, to su neki ljudi na koje sam ranije, da kažem, nisu to idoli, ali kao bili su mi strava, ali mislim i danas su. I eto, to su neke, nikad nisam imao nekog idola kao da ja neko kopiram ili da budem takav, to nisam imao nekako. Reci mi, kada je u pitanju tvoja prošlost, tvoje odrastanje, možeš li kažeš neke uspomene koje te vezuju za neki, kažem, ne teenage period ili i pre toga, nešto što ti pamtiš, što te možda i pomoglo da izrasteš u ličnost kako si sada? A ne, uvek sam bio mnogo svestran, mnogo stvari sam, ne znam, mnogo stvari sam radio i volontirao sam po nekim festivalima, ne znam, skupio sam ulaznicu od koncerta, ja sam putovao da bi otišao neke koncerte. Tako da uvek mi je interesovanje bilo u ovoj nekoj, da kažem, u ovom nekom show business smeru, tako da nekako mi je vrlo logično što sam danas ovo, jer me to onako instinktivno povuklo još kad sam bio klinac, znaš, tako. Ne znam sad, mislim, to je mnogo široko pitanje da bi sad ovako na prvom odgovorio, ali eto, to je neka stvar koja može se poveže s ovim što sam danas poslao. Aktualan je tvoj kolega i prijatelj Voyage, s kojim si snimio duet koji je veoma uspešan. Kaži mi, kakav je Voyage privatno, a kakav poslovno? Da li, kakav je za saradnju? A kako napraviš neku paralelu, Voyage privatno i poslovno? Pa ja imam se znamo jako dugo, znaš.
teško je meni to nekako da ti podelim, pogotovo sad kad je krenula ova turneja, stvarno imam dosta datuma da radimo zajedno. On je jedan ozbiljna radna glava i stvarno napravit će, mislim već jeste, ali napravit će stvarno veliki bum u životu čime god da se bavi, jer grize i toliko je uporan i ima onu tunel viziju i ja to mnogo cenim kod njega, tako da... Mislim, ja i Gojaški smo dobro, nema šta ja sad tu nešto da ga hvalim, znaju svi, eto, to je nešto što možda ljudi nisu znali, a ja potvrđujem sam. Znači, samim tim što se tako dobro poznajete, saradnja ne pada ništa teško? Ma ništa, mislim, mi smo taj Balkan toliko lako odradili da ono, sve klizilo, što se kaže. Sarađivao si sa Breskvicom, ona je isto sada aktuelna. Da li imate kontakt sada, da li se čujete? Pa nismo se dugo čuli, mislim, ja se nikad u njihov odnos nisam mešao. Nema, s moje strane nema nikakve zle krvi ni prema jednoj ni prema drugoj strani. Prosto se nismo čuli jer mislim ja radim, ona radi, Vojaž radi, naš nema tu. Ja ne volim da se mešam, to mi je ono odvratno, da se ja mešam u tuđe živote i tuđe, pogotovo emotivne veze. To je njihova stvar koju oni treba da reše, ja se tu uopšte nisam mešao u taj odnos, to je njihova stvar i oni to treba sami da reše. A inače... Imaš lepo mišljenje o njoj, radili ste i... Pa da, mislim, tu smo bili od početka, znaš, prosto osvojažem sam jako često sada, nisam se čuo Breskvicom, ali eto. Ovako, desio se na nastupu na Adi, nedavno se desio jedan incident kada su grupa mladića, mladih ljudi, kada su došla hitna pomoć i eto, desilo se to što se desilo. Kako to sada komentarišeš? Pa dobro, to je, mislim, prošlo je već od tad, kako se zove, svima je jasno, ja sam to i imao sam baš jedan medijski dan gde sam ljudima to već objasnio. Nije to, mislim, nadam se da je svima jasno da to nije do mene, ja sam, to je do organizatora, do čitavog tima koji je u tom učestvovao, ja sam tu došao da ispoštujem tu neku mlađu publiku koja inače ne može da me vidi u klubovima da inače radim zbog ograničenja godina. Meni je jako žao što se to desilo, to je bilo odmah nakon korone, moguće da su i kraj škole je bio, moguće da ih je sve to ponelo, svi smo u tim godinama pili, temperature su bile nenormalno visoke tada, da mislim da je sve to uticalo, ali nadam se da je svima jasno da to stvarno nema nikakve veze sa mnom, ja sam se već 100 puta izvinio svima, iako nije do mene, i nadam se da se ne samo meni, nego nikome to neće desiti nikad. Ljudi koji su krivi za to su odgovarali, ja sam se izvinuo i evo, i kod tebe još jednom to ponavljam, tako da stvarno mi je žao. Okej. Kaži mi, kada su u pitanju tvoje koleginjice ili neko sa muzičke scene, ko se bavi muzikom, da li bi mogao da budeš u emotivnom odnosu sa nekom, sa tako nekim ko se bavi istim poslom kao ti? Da, ne delim to koji je posao, da li je javan ili privatan, ako se desi ono pravo, bit ću, ako ne, neću. Okej. I još jedno pitanje, kako vidiš sebe za 10 godina? Nući je tada, šta? Dug je to period, ali ajde ovako neke opšte stvari koje su nevezano poslala, ne znam, srećnog, zdravog, s porodicom. Okej, hvala ti puno na ovom razgovoru.